Samo te stanu, te stanu, te stanu. Stanu. To si samo nju doltiš. Ma jebik. Sam si. Majku ti jebem. Umri. Čekaj, na mene, na mene, na mene, na mene, pentan, pentan. Ti si dalje cipo, da, da. Da, ja sam bio fazono i pada gumo game GG. Samo sam sklonio miš njega, bio fazono, ma baži, druže. Da, umro, ukop. Ukopan. Moj brat preži. Ili aj, mršu, pizdu, man. Beži back, beži back, dolazite svi. A? Dolazite, dolazite svi. Bekali ste, bekali ste. Imaš nju? Oh, koji damage, gospode treba bože. Treba se onda u njega skoči, molim. Ovo ti riva, ne vero. Ti živ. Wow, on će pentu naprej. To je to, da, ti, to je to. Kakav retard, kakav champion. Gle, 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 Monte, ne treba minioni da uništi kolu, tvero. Vrake, to je skjeroj! Ako si njim se, si njim se što mi deli nije Malfi sa 5 minuta healta, strah i trepa svima, ali ne. Double M njega juri, brad. Makate su jače! Ga! Vizarske makate su jače, druže! Čale, dođe da vidiš ovo, Čale, gledaj što im radi, moj drugar. Moram. Če Čale te pozovem te radi? Dok još budem te radi. To je tanko, buraz. Aj jao, bože gospode. Bolest, bolest. Aj, jao.